President Donald Trump has announced that the United States intends to run Venezuela after it carried out a large-scale attack and claimed to have captured its president Nicolas Maduro. Pozdrav dame i gospodo, dobrodošli u novu epizodu serijala Uz kafu, gdje uz kafu diskutujemo o najaktualnim temama. 4 dana nisu prošla od nove godine, a već se zakuvalo, što je neverovatno. Gle čuda, dame i gospodo, veliki nemiri unutar Irana, sukobi sa policijom, a Izrael izjavljuje kako se odjednom sprema za moguću konfrontaciju sa Iranom, jer će navodno Iran napasti ili izvršiti neke napade kako bi skrenuli pažnju javnosti. Ono što je posredi, što oni sami kažu, jeste da je Iran počeo da vraća kapacitete balističkih projektila. Istovremeno, naravno, Donald Trump se meša u sve ovo, govoreći da će se SAD umešati ukoliko Iran bude učinio nešto nažao mirnim protestantima. To su identične reči njegovih prethodnika pre haosa u Libiji i Siriji. Donald Trump je u posljednjih nekoliko mjeseci zaista bio konstantno u žiži javnosti, posebno zbog Epsteinovih fajlova, ali on je sada krenuo žestoko što se tiče geopolitičkih igara. Sada ceo svijet bruji o neverovatnoj operaciji kojom se on konstantno pohvaljuje različitim editima na društvenim mrežama, posebno na TikToku. Da, dobro ste čuli, on je doslovno kidnapovao predsjednika druge zemlje. I reč kidnapovati je zabranjena kada se spominje ova operacija. Šta god misli o svemu tome, moramo priznati da je ovo izvedeno filmski. Hajde prvo da vidimo šta se zaista dešavalo, a onda da diskutujemo oko svega toga. U 2:01 ujutru po lokalnom vremenu, dok je Caracas još bio u mraku, američke specijalne snage pokrenule su operaciju koja će ući u istoriju. Ali ta operacija je bila jako čudna, reći vam posle zašto. Tačno u 2:01, prema rečima Donalda Trumpa, američke snage uspevaju da isključe struju u glavnom gradu Venezuele. Kako? To do danas nije zvanično objašnjeno. Ali Caracas tone u tamu. Maduro, shvativši šta se dešava, pokušava da pobegne u čelično ojačanu sigurnu sobu. To je prostor projektovan upravo za ovakve situacije. On ulazi, prolazi kroz vrata, ali iz nekog razloga vrata se ne zatvaraju. To je trenutak u kome se sve lomi. U rezidenciju upada Delta Force, to je najelitnija američka protiteroristička jedinica. Njegova lokacija inače nije otkrivena slučajno. Prema izjavama iz Bele kuće, CIA je naravno imala izvor unutar same venecuelanske vlade, koji je u realnom vremenu pomogao u praćenju njegovog kretanja. U operaciji učestvovalo više od 150 letelica, dronovi, avioni, specijalni transporteri. Istovremeno vazdušni udari oko Caracasa korišćeni su kao paravan, da bi se pažnja vojske i javnosti skrenula sa pravog cilja. Potvrđeno je da je gađano najmanje 5 velikih lokacija u Venezueli. Vazdušna baza La Carlota, glavni vojni kompleks Fuerte Tiuna, luka La Guayara, aerodrom Higuerote i telekomunikacioni tornjevi Antenas El Volcan. Znači, za samo nekoliko sati Amerikanci uleću u Venezuelu i izleću sa njihovim predsjednikom i njegovom ženom. Neverovatna operacija. Ali znate šta je bizarno? Venezuela uopšte nije vojno slaba zemlja. Madurov prethodnik, Hugo Chavez, koji je bio mnogo veći igrač, je poprilično ojačao venecuelansku vojsku. Imaju čak S-300. Venecuelanci su upozoravali da bi Amerikanci mogli da napadu, pa već mesecima su gomilali vojsku oko Venezuele. Tu je nosač aviona, nuklearne podmornice, različite vojne snage. I da su ovi tek tako uleteli u zemlju, a da Venezuela nije ispalila pa ni praćku, a kamoli S-300. Donald Trump tvrdi nijedan američki vojnik nije poginuo, bilo je malo povređenih. Šta nam sve ovo govori, dame i gospodo? Da li je akcija zaista bila toliko precizna? Da li su Amerikanci uspeli da unište toliko važnih venecuelanskih logističkih centara da oni nisu znali šta ih je snašlo? Ili jednostavno je došlo do velike izdaje? Kao što vidite, sada imamo i dokaz da su Amerikanci imali ljude unutar venecuelanske vlade, koji su ih obaveštavali gde se on nalazi. Vrata pomoću kojih bi Maduro pobegao barikadu nisu htjela da se zatvore. Adekvatno nereagovanje vojske. Iako vam SAD gađa čamce i brodove već mesecima, usmrtivši oko 100 osoba pod izgovorom da uništavaju trgovce drogom. Iako im je bio poslat najveći nosač aviona koji im je bukvalno disao za vratom. Oni kao nisu bili spremni za bilo koji scenarij. Donald Trump tvrdi nijedan američki vojnik nije poginuo, bilo je malo povređenih. Maduro i njegova supruga, za koju svi zaboravljaju da je ona oteta,
prebačeni su na brod Iwo Jima i zatim avionom u SAD. Sada mnogi se pitaju šta se desilo sa Rusima i Kinezima, te se stvaraju teorije da li su oni pustili Madura niz vodu. Da li su Putin i Trump, još naljasci, došli do ovog dogovora Venezuela u zamenu za Ukrajinu. Nema dokaza, ali sada se po internetu vrti jako zanimljiva izjava ruskog političara pod imenom Žirinovski. Mnogi su za njega smatrali da je on klovn politike, međutim, on je davao neka predviđanja koja se sada, pa da kažemo, obistinila. On Venezuelu берет, мы Украину. И он говорит, вот смотрите, Венесуэла, завтра я Кубу. Ovaj političar je rekao bukvalno sve šta će se dogoditi. I to pre ovih izbora kada je Trump osvojio. Znači oni još nisu ni smatrali da bi Trump mogao pobediti na ovim novim izborima. A ovaj čovjek je rekao Trump će pobediti, trebali smo mu pomoći, on nije tražio pomoć i mi bismo trebali zauzeti dobru poziciju oko Ukrajine, nama Ukrajina, njima Venezuela. Tu je također spominjao Kubu. Ukoliko američki političari budu počeli sada sve negativnije i češće da govore nešto o Kubi, onda možemo pretpostavljati da sve ovo što je političar rekao je istina i da je zaista pao neki dogovor. В 2024 году он проиграет все. И опять появится другой Трамп или этот же самый. До 24 года Тот еще надо снижал дожить. налоги, этот будет повышать налоги. И кому-то действительно даст чуть-чуть. Бедным чего-то даст, Вот будет смешно, если в следующие выборы пойдет Трамп и выиграет. выиграет. В следующем, в 2024 году выиграет Нет, Трамп. я думаю- И мы могли бы помочь ему. Мы могли бы ему Мы- помочь этой осенью, реально вмешаться. Мы ничего не делали, когда его избирали в 2016 году. Мы и сейчас а в ничего не 2020-м, делаем. если у него голова бы немножко работала, он бы нас попросил бы кое-что сделать, кое-где. И там бы он выиграл бы как бы вместе с нами. Мы там, допустим, по Украине бы свою позицию заняли правильную, а ему дали возможность по Венесуэле, к примеру. Я как примеру говорю. Как бы он Венесуэлу берет, мы Ukoliko zaista je istina, to je politika, dame i gospodo, i nemojte se čuditi. Ja samo znam da nikad ne bi mogao tek tako preći preko svoje reči i izdati nekog, naravno ukoliko se to dogodilo. Sad došao sam primetio. Čim je otet Maduro zajedno sa svojom ženom, pojavili su jedni te isti, pa da kažem, botovski komentari od A do Š, znači gotovo identični na engleskom i na našem jeziku, i to na različitim portalima, društvenim mrežama, pa čak i kod mene na YouTube komentarima. Venezueli su 80. godina Amerikanci tvorili moderne rafinerije, Venezuela je živjela odlično. Bili su snabdevači Amerike, zarađivali dobro. Kasnije vlast preuzela levica, vozač Maduro preuzeo državu, umešala se korupcija, rafinerije propadale, a sa njim i Venezuela. Narod je masovno emigrirao iz zemlje i država je došla do stadijuma propasti. Zato danas narod Venezuele slavi, ali to se u Srbiji ne zna. Ono što je nevjerovatno, ovakvi komentari i na našem i na engleskom jeziku, znači gotovo identični, se vrte sada svuda po internetu. I u redu, hajde sada da popričamo sa ljudima koji postavljaju ove komentare. Da li su svesni da ovo otvara jednu veliku Pandorinu kutiju? Da nam ovo govori da sada određene sile mogu da ulete u bilo koju zemlju, otmu bilo koga, te da im sude po njihovim zakonima. Ukoliko je Maduro bio kriminalac, njemu je trebalo da sudi Venezuela. I ono što je najbizarnije, kada se krše ovako međunarodna prava, kada se krše teritorijalni integritet, kada se brišu sva pravila, nemojte se čuditi ukoliko jednoga dana, kada vi budete kritikovali tamo nekog ili nečeg, da je neko ispali projektil na vašu kuću i nikom ništa. Znači ne postoje više pravila, znači vaša država više ne može da vas zaštiti od nekog tako moćnog. Da se fokusiramo na komentar koji tvrdi da dok su američke naftne kompanije kontrolisale venecuelansku naftu, svi u Venecueli su uživali sada slave. Venecuela jeste imala visok standard u delovima 20. veka, ali ne zato što su Amerikanci spasili, već zbog ogromnih prihoda od nafte, uz ekstremnu zavisnost od jednog resursa. Američke kompanije su imale rafinerije, ali su iznosile dobar deo profita, dok je većina stanovništva ostala siromašna. Ovo proverite gde god poželite. Na papiru bogata država, a samo je elita u Karakasu živjela kao Majamiju. Stvarnost je sljedeća, narod nije video bogatstvo. Ogromne socijalne razlike, bariosi ili ti favele su eksplodirale oko gradova. Država je bila zavisna od američkog tržišta, dolara, MMF kredita. I onda 1989. godine dolazi do događaja pod imenom Karakazo. Dolazi do velikih protesta u toj demokratski bogatoj Venecueli, kako nam ovaj komentar ili ti komentari sugerišu, zbog poskupljenja goriva, mera MMF-a i siromaštva. Tada vojska ubija pa možda i na hiljade civila. I znate do čega dolazi?
onda se rađa otpor pod imenom Hugo Chavez. Kasnije nastaje Maduro. Znači, zbog ove tadašnje bogate Venezuele je nastao upravo Maduro, što znači da sve priče imaju dve strane medalje i da ne postoji razlika, već samo ko priča priču. I ovdje se ne brani Maduro, daleko od toga da je on pošten. Ovdje se brani zdrav razum, jer ukoliko se ovo nastavi, da sila radi šta god poželi, skliznut ćemo u svet Mad Maxa ili ti idiokratije. Da li je normalno da neko tek tako kidnapuje predsjednika jedne zemlje i uzgred njegovu ženu? Da li je normalno da predsjednik, sile broj 1 koja vodi ovaj svet, konstantno postavlja slike uhvaćenog Madura te paradira sa njim kao da je u pitanju nekakav pas i zatim postavlja ovakve edite na zvanični TikTok profil Bele kuće? Venga por mí. Aquí lo espero en Miraflores. No se tarde en llegar, cobarde. And now, if you don't know, now you know. Kao što vidite, za njih je ovo igra. Paradiraju svuda sa zarobljenim Madurom, konstantno izbacuju njegove snimke i eto, prikazuju kako oni rade šta god požele. Ukoliko oni smatraju da je ovo zaista legitiman događaj, ukoliko iko u svijetu to smatra, zašto da ne ubacuju i snimke i slike njegove žene? I ona je kidnapovana ili ti oteta. Pa zbog toga što bi javnost ona drugačije gledala na sve to i shvatili bi da ovo baš nije toliko legalan potez, zar ne? Šta Trump sada govori? Citiram: vodit ćemo zemlju sve dok ne budemo mogli da obavimo bezbednu, pravilnu i razumnu tranziciju. Sada smo tamo, ostaćemo dok se ne dogodi pravilna tranzicija. Naše veoma velike američke naftne kompanije, najveće bilo gde u svetu, ući će potrošiti milijarde dolara, popraviti teško oštećenu infrastrukturu, naftnu infrastrukturu i početi da zarađuju novac za zemlju. I spremni smo da izvedemo drugi, mnogo veći napad ako bude potrebno. Dakle, bili smo spremni da napravimo drugi talas, rekao je Trump. Šta je ovdje Trump poručio Venezueli? Da će oni izabrati pogodnu vlast. Ukoliko venecuelanski političari nešto pokušaju, doće drugog talasa, drugog udara, pa možda i do kopnene invazije. Također, šta bi sa tom famoznom drogom, zbog kojih su mnogi ljudi ubijeni onim čamcima? Sada odjednom se samo spominje nafta. Kao što vidite, od početka je bilo očigledno. Sve se vrti oko nafte. Također, spominje kako će da povrati uništenu infrastrukturu, a ne spominje da je infrastruktura uništena upravo zbog sankcija. Ali dobro, bitno da je nekada postojalo zlatno doba Venezuele i da su onda oni isterali američke kompanije. Ostavit ćemo te komentare, neka se vrte. Ne znam koliko će Venezuelanci slaviti kada ponovo počne da se bogati samo elita, ali hajde, makar će moći kupiti iPhone i moći da se pohvale da imaju slobodu izražavanja. Donekle. Da je Donald Trump zaista ovo učinio zbog naroda Venezuele, on bi uhapsio Madura, još neke vodeće političare, ne bi šurovao ni sa kim iz vlade, te bi pustio Venezuelu da sama prodaje svoju naftu kome god poželi. Ne bi tražio kontrolu nafte. Ali eto, dame i gospodo, to je ipak već utopijsko razmišljanje. Trump je na konferenciji za novinare u subotu više puta govorio ne samo o hapšenju Madura, već i upravljanju Venezuelom i preuzimanju njene nafte. Komentari koji bi se svakako mogli shvatiti kao da sugerišu da se radi o više od hapšenja Madura. Pravno sumnjivi napadi unutar druge zemlje, čak i oni koji su usko usmereni na uklanjanje stranih lidera, nisu retkost u skorijoj američkoj istoriji, ali čak i u tom kontekstu ovaj je izuzetan. Čak se i mnogi američki političari pitaju koliko je ovo bilo legalno. Kako god, nekadašnji navodni borac za obične ljude, povraćaj porodičnih vrednosti, vere u Boga je postao još jedan u nizu prethodnika. Izabran je razlog za napad koji je plasiran u javnosti, trgovina droge. Iako Venezuela mali igrač u trgovini ovih supstanci, i sam CNN to priznaje. Od Iraka do Libije ponovio se isti scenario. A znate šta, postoje gotovo identični scenario kao ovaj u Venezueli, a taj scenario ne znaju mnogi ovi koji su ostavljali ovakve komentare. U Panami postoje jedan vladar Noriega. On je usko radio sa CIA-om, radio različite njihove poslove. I onda dolazi 1979. godina, Amerikanci su uspeli da pobede hladni rat i onda puštaju Noriegu niz vodu. Isto tako počinju da gađaju nekakve čamce, pogodili su i određen broj civilnih objekata, sve kako bi srušili Noriegu. Više im nije bio od koristi i on je počeo polako da sarađuje sa više ljudi. On je osuđen za trgovinu narkoticima.
I znaš šta je najbizarniji? On jeste trgovao, ali su to Amerikanci znali i kada je bio njihov saveznik. Međutim, on je bio od koristi, stoga ostali su ga. Evo mene najviše nervira, dame i gospodo, zbog toga pravim moje video. Ta nepravda. Da je Maduro bio njihov čovjek i da je on bio najgora osoba ikada, ne bi ga dirali jer je njihov čovjek. To me najviše nervira iz svega toga što neko glumi pravdu, a u stvari gleda samo korist. 1989. godine dolazi do američke invazije, Amerikanci napadaju Panamu, ruše Norijegu. Na TV kanalima su zaustavili trgovca drogom kojeg su podržavali, a stvarni cilj je bio kontrola Panamskog kanala. I istorija se sada ponavlja. Na isti način je i on odveden u SAD kao ratni zarobljenik. I sve je bilo u redu da Maduro sada također sudi neko pravedan, neko bezgrešan. Međutim, sada je glavna američka tužiteljka, Trumpova tužiteljka Pam Bondi, izjavila kako će se Maduro suočiti sa punom snagom američkog pravosuđa. Ista ta Pam Bondi, koja je u početku govorila da gleda u Epsteinove fajlove. Govorila tim tonom kao da se tu zaista nalaze neka velika imena. A onda nešto kasnije ona je počela sve to da ignoriše, govoreći da tu ne postoji ništa važno. Čak je zajedno sa Trumpom ignorisala ceo Epsteinov slučaj. To je upravo ono što vas najviše iznervira, dame i gospodo. Nepravda i dvostruki standardi. Hvala svima što ste vreme za video, nadam se da uživate u mom raznovrsnom i objektivnom radu ukoliko to je slučaj. Like i subscribe bi zaista bili od pomoći. Uključite famo zvonce ukoliko vam slučajno ne stižu obaveštenja kad god izađe naredni video. Tu je portal idiokratija.com i sve linkove različitih društvenih mreža možete pronaći upravo u opisu klipa. Do sljedećeg viđenja. Pozdrav!